Dobroveče, poštovani gledavci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo o predstavljajućim izborima 17. decembra. Moj sagovornik večeras, Marina Raguš, kandidat za poslanika i član predsjedništva Srpske napredne stranke. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našli i hvala na poziv. Evo ja bih odmah na početku da da kažemo šta kažu građani. Znam da, da ste aktivni, da razgovarate dosta da sa njima, bili ste pre par dana baš na Vidikovačkoj pijaci, ako se ne varam. Tako je. I onako građani su baš bili zainteresovani za razgovor sa vama, pa koji su to problemi, sa kojima se oni suočavaju i šta oni očekuju nakon izbora? Mislim da građani vrlo dobro razumeju, pogotovo sada posle intenzivne kampanje, ovo je već meni bar peta nedelja, kraj pete nedelje uh -huh. kampanje. Ovo je 60. čini mi se prvo ili drugo gostovanje. Krenula sam sa juga Srbije, obišla skoro svako selo. Istok, zapad je polako se pela gore ka Šumadi i ka severu naše zemlje. Različiti su problemi. Potpuno drugačije žive ljudi na jugu naše zemlje potpuno drugačije vi na severu, pa i na severu postoje značajne razlike. Uglavnom, sve se svodi na životni standard kada pogledate u nekim mestima koje su ruralnog tipa, infrastruktura i dalje nedostaje. Da li je reč o kanalizacijalnoj infrastrukturi ili putevima, nismo uspeli da dođemo do svakog građana, iako se puno toga uradilo. Moram da vam kažem da mi danas znamo skoro u glavu kako naši građani žive. Prošle godine smo uspeli da napravimo socijalne karte. Kada nasladite bankrotiranu državu, vi nasladite naravno i puno problema kada je birokratija u pitanju i odakle god da krenete i što god da taknete, vi faktički imate zaista nepreglednu šumu nesređenih podataka. Mi do prošle godine nismo mogli da lociramo gde sve pare kada je reč o socijalnim davanjima idu, sada to znamo i skinuli smo dosta ljudi koji su neosnovano primali ta novčana sredstva. Ciljem je da zaista novčane naknade idu na prave adrese, ljudi koji su živeli čak i van proseka primali su socijalnu pomoć, kao što znate. Zahvaljujući sjajnoj ministarki poljoprivrede, gospođi Tanasković, mi smo uspeli da, zahvaljujući upravo tom e-agraru, definišemo da preko 160.000 gazdinstava neosnovano koristi subvencije. To su ogromna sredstva koje su išle na potpuno neopravdane adrese. Pazite, 160.000 gazdinstava. Mi smo morali da podižemo dronove, da utvrdimo da li ljudi koji koriste subvencije imaju zemlju ili je nemaju. Ne bih da zamaram vaše gledoce na što smo tom prilikom naišli. Tako da manje više ono što smo statistički uspeli sada da puno toga i očistimo, zahvaljujući digitalizaciji na terenu se pokazalo da se poklapa sa tim podacima. Uh, ideja je da u narednom poluvremenu, pod pretpostavkom da nam građani ukažu poverenje, bavimo se poboljšanjem životnog standarda građana, pogotovo oni građana koji su pokazali neverovatno strpljenje i razumevanje, a i dalje imaju problema da povežu početak sa krajem meseca. Iako ono što mi je drago, premda ovako i kao ženi, ja verujem da bi vama bilo jako teško da vidite višečlanu porodicu koja pokušava da se izbori sa svojom egzistencijom ili penzionere koje imaju najniže penzije, pokazali su neverovatna razumevanja, akcenat će biti na njima. To sam trebala da se pitan, kako konkretno pomoći porodicama višečlanim, posebno gde su ugrožena dec i gde su bolesni roditelji. Često gledamo te fotografije po društvenim mrežama i uvek su to nekakve humanitarne organizacije, ali kako konkretno vi, evo, ukoliko uh, dođete, to je ukoliko pobedite na izborima, ove, kako planirate da rešite taj problem? Ja moram da vam kažem da smo mi kao poslaniška grupa u prethodnom mandatu imali dva dana u nedelji kada smo primali građane iz cele uh -huh. Srbije i uh, zaista pokušavali i uspevali Uh, pošto mi imamo i tu kontrolnu, odnosno nadzornu funkciju izvršne vlasti, to smo koristili, iako smo uh, stožerna partija vlasti, uh, uspevali smo zaista da rešimo puno toga i da ta rešenja uđu u perspektivi u normu. Vi danas imate, i to su mnogi analize pokazale, da smo recimo zemlja koja je u poređenju sa zemljama Evropske unije, kada je reč o dečijem dodatku, ima najveće novce za prvo, drugo, treće, četvrto dete danas i najduže traje ta materijalna podrška kada su, kada je reč o porodicama sa decom. Uh, ono što je predsednik Učić najavio, uh, tu će uh, sad ući i peto i šesto dete. Uh, moram da vam kažem da smo mi iz raznih uh, Uh, uglova uh, sagledavali kako da našoj nuklearnoj tradicionalnoj porodici, a tu brojimo i baki i deke, pomognemo. Vi danas imati, recimo za srednjoškolce program Moja prva plata. Oni već mogu da u kompanijama gde ostvaraju plaćenu praksu u perspektivi ostvara i zasnoju radni odnos. Danas stipendiramo najbolje studente, te stipendije su redovne i nisu ni malo niske u poređenju recimo sa vremenom kad sam ja bila student i primala stipendiju. Danas majke vrlo dobro znaju da ih država subvencioniše kada je reč o kupovini i prve nekretnine. Danas preduzetnice takođe imaju skoro izjednačena prava sa ostalim ženama, a kada je reč o roditeljstvu ili porodiljskom odsustvu, tako da one posle već trećeg meseca to porodiljsko odsustvo mogu da prebace na svog partnera, jer je baš i zahvaljujući gospođi Macuri i njenom udruženju Mame sa zakon zapravo uvideli su se problemi koje preduzetnice na koje poseban fokus danas usmeravamo imaju, one ne mogu da ostave svoje klijente da li je reč o računovođama, knjigovođama, pidikirkama manikirkama, frizirkama potpuno je nebitno, one već posle trećeg meseca porodiljsko mogu da prebace na svog partnera da li je to dovoljno za osvarivanje nečega što se zove dobar i stabilan životni standard, svakako da nije. I ono čime ćemo se baviti u narednom polu vremenu jeste poblišanje upravo svih tih mera na način da možemo u drugom polovremenu da kažemo e, sada smo ostvarili život dostojan čovek u ovom veku. E sad, opozicija vam često zamera kako se deca leče SMS-ovima, a grade se stadioni, ne znam, plaćaju se umetničke slike, konkretno ova slika Paja Jovanovića koja je izazvala veliku pompu. Odmor baš i bozluka. Tako je, koja bi trebala da se vrati u Srbiju. Pa, da li je tačno da se deca u Srbiji leče samo sms ovima A, ne, naravno. I moram, moram da vas podsjetim, a, kada je reč, dozvolit ćete mi samo nekoliko podataka i mislim da je to dovoljna ilustracija mm -hmm. kako je to bilo do 2012. kako je to sada. Kada je reč, nažalost, o deci koja imaju redka i teška oboljenja, u periodu od 2008. do 2012. u inostranstvu je poslato 440. Uh, u periodu do danas, od 2012. poslali smo u inostranstvu skoro 5000 dece uh -huh. o trošku države. Broj dece uh, koji leče u inostranstvu ili su ih lečili strani stručnjaci u Srbiji do 2012. je u proseku bio 88 dece, a od 2013. do danas 445 dece za troškoj upućivanja diagnostike i lečenja dece u inostranstvu do 2012. izdvojeno je 592 miliona dinara. Nakon 2012. izdvojili smo 3,67 milijardi dinara. U periodu do 2012. za redke bolesti za lečenje dece izdvojeno je 130 miliona dinara. Nakon 2012. 12,3 milijarde dinara dinara. I to sve može da se proveri, to su tako dostupni podaci. je, to su zvanični podaci, da. uđete na Republički fond za zdravstveno osiguranje. Naravno, nije to dovoljna mera. Zaista nam je cilj da stignemo do svakog teško obolelog deteta ili deteta sa redkim oboljenjima. Da, posebno tim siromašnim porodicama koje smo pomenuli na početku. I ideja da se ta deca leče ovde u Srbiji da više ne moramo da, da ih šaljemo u inostranstvo, da strani stručnjaci i baš zbog podrške i roditeljima koji pokušavaju da se izbore sa takvim teškim stanjima za lokalne samouprave u narednom periodu, nove zadaci. Mm -hmm. Baš kada je reč o odnosu roditeljstva i rada, pogotovo kod roditelja koji imaju a, takav slučaj, moram da vam kažem da je značajan broj inovativnih lekova stavljen na zdravstveno osiguranje. A, kada je reč o natalitetu, a, imamo prve rezultate, iako je to proces, posle svih mera koje smo Aha. preduzeli, on je neznatno povećan. Pritom moram da vas podsjetim da smo mi, a to je vrlo skup proces van telesne oplodnje, produžili taj rok na 45 godina kod žena koje žele se ostvare kao majke i da pritom mogu bezbri puta da pokušaju van telesnu oplodnju. Kada je reč o fertilitetu, a, i tu nam je stopa neznato povišena i tu zaista preduzimamo sve ono što struka kaže, a tiče se plodnosti a, naših mladih parova, mladih majki, koje čak i neradko su odlazile u inostranstvo a, po upravo te reproduktivne materijale, ne bi se ostvarile kao majke. I ono što je jako važno, to danas žene jako dobro znaju, jeste da postoji taj osjećaj da postoji država koja brine o njima. Tako je, da pre svega bude ekonomski sigurno ono što tako ste i rekli, pa je. prosto tako dolazi i na kraju krajeva i do povećanja na nataliteta. Obišli ste jug Srbije, kao što ste rekli, pa sever, pa pretpostavlja sve do zapada i u moju zapadnu Srbiju. I sad jeste jedna početna ideja Srpske napredne stranke bila taj ravnomerni razvoj I niko tada, recimo, posebno od opozicije nije verovao u tu priču, međutim, sada i oni čak moraju da proizvaju da je zaista ta ideja na neki način uspela, jer Jug sada ipak izgleda drugačije. Sad, kakav je baš utisak? Da li su ti ljudi, kako se to često priča, zaboravljeni? Ja ne bih oni rekla da je to samo tako. Oni misle u nekom delu, kada se porede sa vama, sa severa, da jesu zaboravljeni, zato što... A, pritom, vi ste imali mnogo bolju platformu sa kojoj smo mi mogli da skrenemo i u smislu infrastrukturnog opremanja i u smislu stranih direktnih investicija. A, svaki strani investitor prvo gleda naravno kakva vam je kasa, kakva vam je budžet, da li je reč o ozbiljnoj državi, ali prvo što pita jeste kakva je infrastruktura. Ono što je jako važno i u ovoj četvrtoj industrijskoj revoluciji možemo da se pohvalimo i tim projektom širokopojasnog interneta, reč je o kapitalnom projektu mm -hmm. ideje da stabilna internet mreža dođe do svakog sela, onda vam je potpuno nebitno odakle ćete raditi svoj posao jer sve je prebačeno skoro u digitalni prostor. Uh, taj projekat dobrim delom radimo zahvaljujući materijalnoj podrš, podršci od strane Evropske unije. Zaista hvala im na tome. Naše puteve, brze pruge, brze saobraćajnice, autoputeve punog profila rade kako kineske, tako i američke kompanije. I vi vidite da danas na severu imamo Vosoko, koji razvija brzinu 200 km na sat. A sada i metro. Premijerka Brnabić je najavila da će prva linija biti u 2028. godine. A I i nadamo se druga linija malo posle toga. To bi trebalo za metropolu da znači rešenje mnogih saobraćajnih problema. Očekujte smajli um, ovde na severu. To će biti najveća, zapravo najduža saobraćenica koja će da poveže, zamislite, i čak granicu sa Mađarskom do granice sa Rumunijom. I znam da mnogi od Vrbasa, Kikinde, Sombora očekuju tu čuvenu osmhili smajli uh, saobraćenicu. Mi takođe planiramo brzu prugu dole niš Dimitrovgrad. To je pruga koja je napravljena u 19. veku i od tada se ništa nije radilo na njoj. Tu će vozovi saobraćati brzinom oko 160 km na sat i vidim da oni željno iščekuju da faktički sad se oni mere sa vama i to je dobro. Željno iščekuju da se to desi. I ono što imate prilike da recimo čujete od njih i to mi je baš drago, oni razumeju šta znači nacionalni stadion. To su ljudi koji gledaju uh, pogotovo 50 plus ili 60 plus. Voleli bi da svi članovi porodice budu tu, ali mladi se žale nema sadržaja ili nema pristup, pristupačnih poslova. Uh, kada napravite stadion po kriterijumima UEFA, onda to znači da mogu i u EFN -u utakmice da se igraju kod vas. Mm. Samim tim to vam podiže nekolike grane, industrija, turizma, ugostiteljstva, pruženje usluga, a pritom postoje značajni sadržaj. U nekim mestima roditelji su nam govorili kako je to u njihovo vreme ta mesta su imala značajne domove kulture i jako je važno da postoji život posle 9 sati uveče, pogotovo za mlađu generaciju. Hoću da kažem da sada pejzažno od prilike od dela do dela vrlo dobro prepoznajemo šta je liste prioriteta za određene regione. Vi ste potpuno u pravu, jeste to bio nama prioritet. Nismo uspeli još da ga postignemo kada je reč o ravnomernom regionalnom razvoju. Predsednik Vučić je govorio o tome. Dakle, cilje u sledećem poluvremenu da te razlike budu jedana prema četiri, sada su mnogo, mnogo više. A to se odnosi naravno i na primanje jer su razlike zaista velike između razvijenog severa i slabije razvijenog juga koji je do skora bio nerazvijen. Manje više to vam je slika i prilika skoro u svim zemljama Evrope da se ne poradim sa svetom. Sve one imaju nerazvijeni jug i razvijeni sever i te cirkularne migracije unutar tih zemalja. U svetu samo Kina ima bogati jug, a siromašan sever, ali nekako je to sasvim normalno kada je reč o Narodnoj republike Kini. Tako da puno zadataka za sledeće poluvreme. Rekla bih da smo sada Srbiju digli iz pepela. Mi smo nasledili zemlju koja je bila bankrotirana suštinski. Primer radi da će on samo jedan podatak i skoro je predsednik Vučić baš o tome govorio kada 2012. nasledđen je račun sa oko 80 miliona evra. Nama je tada samo za isplatu penzija bilo potrebno 400 miliona evra. Pa vi vidite u kakvoj smo mi situaciji bili. Mi faktički od 2013. godine krećemo ubrzanim tempom da privlačemo strane direktne investicije koje se tiču ne samo otvaranja fabrika, A, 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 podizanja Smedereva bora, kada je reč o Željezari ili Rudniku Bakra, na, nama su ta dva regiona tonula, ne grada, nego regiona. Zahvaljujući Hestilu u Smederevu, Ziđinu, Boru, pazite, vama je danas u avgustu zapravo prosječna plata u Rudniku Bakra 100.000 dinara. Bor nije mogo ni da očekuje 2013. primjera radi takve rezultate. Mi sada imamo problem da kvalitetan kadar, administrativni kadar zadržimo u javnoj upravi, jer svi žele da rade za mnogo veće novce u rudniku. Mi smo danas drugi po proizvodnji bakra u Evropi. Danas je ispred nas samo jedna Poljska. Ali smo razumeli da od 2013. mi moramo da radimo na infrastrukturi kako bi beležili privredni rast, da moramo da Uh, zapravo stavimo akcenat na potrošnju kako bi opet beražili privredni rast i kako bi se nama budžet punio. Ali smo mi faktički paralelno radili autoputeve, brze saobraćajnice, pruge. To vam je od 2013. do ove godine. Eto i da pomenemo godine. sad ovde je autoput do Kraljeva i Požege i brza saobraćajnica do Valjeva. To je Tako nešto je. što se nakon izbora očekuje. Tako je. Ne odustajemo ni od jednog kapitalnog projekta. Mi smo poslednje sednice, to je bilo usvajanje budžeta, znam da ste pratili za sledeću godinu, tačno taksativno nabrijali koji su to kapitalni projekti, kapitalne investicije, koje se u drugom poluvremenu nastavljaju, krupnim koracima. I bitno je samo da se ne čeka dugo, da će to biti brzo, da ne bude... Evo kao što je bolnica u Prokuplju, što je i najavio predsednik Vučić, da će biti završena. Ja kad sam našla podatak da je on ustvario od 80. 1980. godine postoji projekat i ona nije yes. urađena od tada. Prosto je se pitanje tako... šta, zašto se čekalo tolike godine. Hvala vam na tome i to je meni fantastičan uvod u ono što evo, iz emisije emisije želim da kažem, ali nekako mi pobegne. Zapravo vi sada imate priliku da vidite kako se troši novac iz budžeta. To su novci svih nas, i vas i mene, i svih naših gledalca. Sada imate priliku da vidite kako se odgovorno upravlja državom. neretko kad razmišljam o tome, znate, nisu morali možda da sagrade sto ili renoviraju zdravstvenih centara, ali makar deset da su radili do 2012. godine. Znači, urađeno je nula sanirano, renovirano izgrađeno. Nula zdravstvenih centara. Do ove godine mi beležimo 147 zdravstvenih ustanova. Mi smo čak i u periodu korone uspeli da napravimo specijalizovanu kliniku, da nabavimo onolike respiratore, sve vakcine, da tada, a neradko nas opozicija kritikuje kada je reč o stranim investitorima, da dajemo primat strancima u odnosu na domaću privredu, što apsolutno nije tačno. Mi smo za godine korone, jer smo znali da Srbija ni tada nema luksus, da ne sme da stane. 8,8 milijardi evra ulili u domaću privredu i u naše stanovništvo jer smo znali da nijedan proces ne sme da stane, da naši građani ne smeju da budu bez svojih prinadležnosti, da Srbija nema taj luksuz, jer smo se iz srednjeg veka polako počeli da dižemo. Zamislite... Iako ja, opozicija kaže da se mi vraćamo u srednji vek, zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranici. Da. Pa do 2012. smo videli kako to izgleda. Evo, daću da vam samo jedan primer neretko uh, svoje ne rezultate ili ne postojanje konkretnih rezultata uh, temelje na činjenici da je njih uhvatila uh, svetska finansijska kriza koja je vrlo brzo postala privredna, ali moram da vam kažem da je ona u našem slučaju kratko trajala i uhvatila našu privredu samo repom. Da vas podsjetim, do 2012. godine uh, 500.000 ljudi je ostalo bez radnih mesta. Mm -hmm množite to sa četiri člana porodice u proseku. To smo mi nasledili. Znači, naše fabrike su bile zakatančene, javna preduzeća uništena, domaće banke uništene. I to je 24, je li tako, sporne privatizacije? 24 sporne privatizacije, ali zato je mali procenat ljudi državu doživeo kao plen. Vi imate čoveka koji je politički vlasnik svih lista koja se sada takmiče protiv Aleksandra Vučića, kao što je Dragan Đilas, koji je sam prijavio prihode 619 miliona evra i to u momentu kada je pola miliona ljudi ostajalo bez radnih mesta. Da vam ne govorim i da vas ne podsjećam na onu užasnu reformu pravosuđa, gde se na opštinskim odborima demokratske stranke biralo ko će biti sudija, ko će biti tužilac. Mi smo uspeli, pa faktički za dva malo jača izborna mandata. To je deset, malo jača deset godina. Ako računamo raspuštenje i formiranje i parlamenta i vlade, to su dva puna izborna mandata. Da stvorimo 550.000 novih radnih mesta, iako nas je statistički manje. Pa vi vidite koliki je procenat. Nama je primjera radi rekordna godina stranih direktnih investicija bila 2022. To je bilo 4,4 milijarde evra i po strukturi te investicije su najviše dolazile iz zemalja Evropske unije. Mi ove godine takođe beležimo značajan priliv stranih direktnih investicija, ali po strukturi dolaze iz Azije. I ovo je jako važno da znamo, ne samo iz Kine, dolaze iz Japana, iz Koreje. Jako je važno to da znamo zato što se Evropa nalazi u recesiji i u narednom periodu ono što a, nekada izaziva zebnju i neradko svi ovi ljudi sa ove lažne patriotske strane koje vam govore da su protiv članstva u Evropskoj uniji, oni istoga momenta kažu da su za to da preko 100.000 ljudi ostane bez posla. Zato što nama primer, primjera radi nemačke kompanije, 70.000 ljudi u Srbiji zapošljavaju. Ali sam to htela da pomnijem da je dosta nemačkog kapitala u Srbiji. Tako A evo sada je italijanskog bila i premijerka Italije. Tako je, i ne da... samo nemačkog, italijanskog, francuskog, belgijskog, norveškog. Uh -huh. Znači, ja ne mogu da verujem da postoji takav stepen neodgovornosti i tako nepodno... nepodnošljiva zapravo lakoća sa kakvom neodgovornošću vi govorite i izgovarate neke stvari. A nama čitave porodice rade u tim kompanijama. A, mi zaista mislimo da je nama mesto u klubu najjačih zemalja Evrope. Prosto je neverovatno da ljudi koji sebe neretko vide šalju svoju decu da studiraju na evropskim univerzitetima, provode praznike i razne odmore na evropskim uh, luksuznim destinacijama. A ovamo sa ove strane govore da su protiv članstva u Evropskoj uniji. Uh, jako je važno da građani Republike Srbije razumeju poziciju da Srbija, iako je član, odnosno kandida za članstvo u Europskoj uniji, kao što vidite, uspeva da sačuva svoje tradicionalne prijateljstva, da vodi suverenu i nezavisnu politiku. I kada je reč o Narodnoj republici Kini, i kada, kada reču je reč o Ruskoj federaciji. Da. Predsednik Vučić je rekao da će ekonomija Srbije prema procena MMF-a U 2024. godini rasti 3,6%. Pa bi eto i to da prokomentarišemo. To bi značilo da će biti drastično dakle povećanje plate i penzije, ali je rekao i da nas čeka teška godina. E sada na šta je tačno mislio kada je rekao da će naredni godine dana biti teško jer se stvari u svetu menjaju, kako je rekao, na nevrvotnom brzinu. Tako je. Sledeće godine dve milijarde ljudi ide na izbor. Ne znam da li ste znali za taj podatak, ali sledeća godina će promeniti svetu. Kako poznajemo? Američki izbori su tu, da? Američki najvažniji i rezultate tih izbora, ne bez razloga, uh -huh. čeka cela planeta. Ali ne zaboravite da su izbori u Rusiji, I Rusiji da. da su izbori i za Evropski parlament. Vidite da su određeno komešanje na tom političkom uh -huh. pejzažu i niko ne može ni da pretpostavi u kom pravcu će sve to ići za Srbiju narednih godinu dana u političkom smislu vrlo teški, zato što, kao što vidite, vrlo je jasno šta se od Srbije očekuje i da je zapravo tema i ove izborne kampanje samo Aleksandar Vučić, da smeta njegova i politika i njegova jačina. Da, bez konkretnog programa, rekla bih, i, i ove godine. Tako je. Uh, ono što se očekuje, i to ću vam vrlo otvoreno uh -huh. reći, da eto, otpakujemo i tu uh, da. izbornu... Da li bi trebalo to da nas plaši sada? Uh, ne, naravno. ne, naravno. Ne, uh, naravno. Da će biti lako neće, ali ono što sam htjela da vam kažem da prosto se razume šta se, zašto se glasa 17. Uh -huh. decembra. Ono što se ovde na političkom našem pejzažu traži jeste slab lider. I kao što vidite, dobro su se strani centri moći potrudili da ujedine celokupnu opoziciju. Tako da bez bilo koje dileme, glas za bilo koga iz opozicije zapravo ide u jednu kasu, političku kasu Dragana Đilasa, traži se slab lider koji će za početak priznati nezavisnost takozvanog Kosova, uvesti sankcije Rusiji i proterati kineske investicije iz Srbije. To su tri uslova za početak. E, to je ono što Aleksandar Vučić ne dozvoljava i kao što vidite, kao takav smeta. Mi smo se svi okupili oko njega i nama je potpuno jasna bila priča još pre nekolike godine u kom smeru sve ovo ide. Rat u Ukrajini je samo bio zapravo epilog jednog dugog procesa Mi danas imamo rat u pojasu Gaze, Izraela protiv Hamasa koji preti da uhvati ceo bliski istog. Nemojte misliti da se i to kaskadno neće prelivati kod nas, jer vidite negde i krajnje iracionalno. A, dobar deo građana kad se desi takva kriza voli da se pozicionira na neku stranu. I konačno naše najbolnije, najosetljivije i najvažnije pitanje kada je reč o našem teritorijalnom integritetu i suverenitetu je dakle pitanje a, naše južne pokrajine Kosova i Metohije. Dakle, sada više nego ikada potrebno nam je zaista samo jedna politika ona politika koja će na najsnažniji i najubiljiviji mogući način da kaže i da predstavi Srbiju kao nezavesnu i suverenu zemlju koja razmišlja samo o interesima svojih građana, gde strane ambasade ne mogu da odlučuju ni kad će biti izbori, ni ko će činiti vlast i gde će političko rukovodstvo zemlje razmišljati o tome kako u ova turobna geopolitička, pa tako i ekonomska i finansijska vremena da što bolje provučemo ovaj naš srpski brod a da prođemo sa malim okrznućima da se ne nasučemo na neke podizne hridi i pored Kosova da pomenemo i Republika Srpska je takođe Naravno, isto je paket. jedna užarena tačka u kojoj su... u stvari srpsko nacionalno pitanje koje se evo kao što vidite vi ste tu podno u jednom upravo, reči da rešava već nekoliko decenija A, narednih četiri godine i zato su ovi izbori sudbonosni, mislim da će se definisati srpsko nacionalno pitanje. Predsjednik Vučić je već i najavio da će u dijalog Belgrade i Prištine sve više biti uključeni priča o Hrvatskom sporazumu. To je, kako je i rekao, negde način da oni postignu svoj cilj. Da, ali je vrlo jasno pokazao svoje crvene linije. A, dakle, meni je neretko vrlo čudno kako se a, Kako, kako to u narativ uđe nešto što apsolutno nema veze sa istinom? Svi pričaju o francusko-nemačkom planu I koji ne postoji. I o predaj Kosova, da. Koji ne postoji. Bila je francusko-nemačka inicijativa. Ona je vrlo brzo prerasla u evropski okvir. Tu francusko-nemačku inicijativu su u malom izmenjenom formatu prihvatile zemlje koji članice Evropske unije, njih je pet, koje ne priznaju nezavisnost takozvono Kosova iz potpuno svojih razloga i svojih teritorijalnih a, problema. I mi sada imamo zapravo evropski okru, a, novi pregovaračke okvir. Vidite, predsednik Vučić je nekoliko puta bio u parlamentu Srbije i pokušavao da sa poslanicima prvenstveno opozicije razgovara na jedan vrlo ozbiljan i argumentovan način i o ovome Čak se sećam tog jednog puta kada je bio, on je nekoliko puta govorio, ljudi, ja sam dobio novi papir. Ja sam dobio novi okvir. Nikoga to nije interesovalo. Sećate se, nasrnuli su na predsednika Republike, pokušavajući da se fizički obračunavaju sa njim. U Ohridu, kada je reč o Ohridu, to je aneks, dakle implementacioni aneks ali sa vrlo izraženim crvenim linijama od strane predsednika Vučića koji nije, nijedan dokument nije potpisao i to je najvažnije. Zato što suštinski samo potpis od, obavezuje. Ali ono, kada govore o Bečkoj konvenciji i usmenim garancijama kao što to vezuje predsednika Republike, a, da podsjetimo a, naše gledalce večeras, ono što je predsednik Republike mali milion puta rekao, da njega jedino obavezuje, ograničava, definiše i potvrđuje Ustav Republike Srbije. I to su naše crvene linije. U preambuli tog Ustava stoji da su Kosovo i Metohija sastavni deo Tako, Republike deo. Srbije. Da. Tako je. Evo za kreću samo da vas pitam da prokomentarišite i poruku koju su poslali sa konvencije liste Srbija protiv nasilja koji kažu od pa ponedika će oni biti vlast. Opozicija tako tvrdi. Kako su tako sigurni u to? Pa, meni je bilo interesantno da vidim prema da nije me iznenadilo, mi to znamo uh, i na više načina i nekako nam je bilo potpuno jasno. Na njima je potpuno jasno kako oni stoje. I oni imaju istraživanja koje imamo i mi. Međutim, šetnja do Republičke izborne komisije je poslala poruku koju mi učitavamo na način da su spremni na nasilje. Na nasilje koje bi trebalo da pokrije loš rezultat. Da, tražili su da će... prisustuje policija. Jeste, koji će ostvariti. Međutim, Kada radimo matematiku koja očigledno njima ne ide, a izbori su mnogo ozbiljnija priča o te matematike, nego kad je reč o samom izbornom procesu. Vidite, oni imaju sedam puta više kontrolora na svakom biračkom mestu od Srpske napredne stranke. Ne postoji mogućnost da se bilo koji glas nađe tamo gde ne treba, jer imaju sedam puta, minimum sedam puta više kontrolora na svakom biračkom mestu. Mi smo upravo iz tih razloga pozvali sve međunarodne organizacije da dođu i budu prisutne u danu izbora, jer smo očekivali tako nešto. Vidite, ja sam u petoj, ovoj, skoro šesto, u stvari, nedelja kampanje. Ja opoziciju nisam videla prvih četiri nedelje u Srbiji. Imala sam utisak kao da ih Srbija apsolutno ne interesuje. Uglavnom ste imali prilike u poslednjoj ovoj nedelji pred izbore da vidite nekolike skupove aktivirali. Po, jeste, po nekim centrem, centrima, tribine uglavnom. Međutim, ono što je važnije od da bilo čega jeste da 17. decembra građani, baš upravo zbog svega ovoga o čemu smo mi večeras pričale, znam da nismo imali dovoljno vremena da raspakujemo Ali ćemo sve ove teme, da, a, da ubedljivije nego ikada baš pokažemo uh, i pošaljemo tradicionalno jasnu i upečetljivu uh, poruku kako to nama kao narodu priliči, baš zato što su se mnogi, uh, koliko vidim, jako potrudili da slome jednog čoveka koji je jedina tema iz izbora u izbore, a to je Aleksandar Vučić. Nama treba jedna politika, nama treba zaista čvrst lider. I to nije začuditi zato što se svi okupljamo ili oko glave porodice ili oko glave države. Ništa čudno, svaka zemlja faktički ima upravo taj paritet i to je sasvim normalno. Dakle, 17. decembra ubiljivije nego ikada. Baš zbog toga što su ovo za srpsko nacionalno pitanje sudbonosni izbori. I baš zbog činjenice da se sledeći izbori vrlo verovatno održavaju tek 2027. godine. I baš zbog toga što će se raditi i vrlo veliki pritisci dolaziti da se priznane nezavisnost takozvanog Kosova, da se uvedu sankcije Ruskoj federaciji, da se proteraju kineske investicije, da Srbija faktički bude samo zemlja koja će da isporučuje sve ono što se nalazi na šalterima mnogih stranih, da ne kažem samo ambasada i drugih centara moći. Mi svi moramo da damo odtok da se prisetimo toga kako je bilo do 2012. Da razumemo da Srbija nema luksus i da ne može da stane i da svi zajedno pošaljemo upravo samo tu jednu pravu poruku Aleksandar Vučić. Da. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Hvala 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 nastavit ćemo na priču nakon izbora svakako. Hvala najlepšće na poziv. Poštovani gledalci, hvala na pažnje, prijatno večer.